A kad si Srbin, koju slavu slaviš? Aranđelovdan slavim, koju ti slaviš? Đurđevdan! Jebem li ti majku, ustaš, koklen ti više toke granate? Dečki u Ozoj, ajte vamo, malo ste put promašili. Koji Ozo, Franjo mi treba. Neđeljo sveta, šta je ovo? Sivac, sivac, dobro ćemo! Šta, bolan, šta se dernjaš? Ko da na tuđima najdeš, šta je to? Dokumentarno igrani film Koridor 92, sreda u 21, na prvom.